zaista treba pripremiti i organizovati svaki trenutak njihovog boravka ovdje. Program je zaista jako sadržajan, puno ljudi je uključeno u sve ovo, znači to zaista funkcionisalo, mora svako da uradi svoj dio posla na vreme i naravno da je na njihovi način. Danas su već imali nastavu, tri časa ovdje, pa znači za ovo godine će krenuti u samostalno istraživanje grada. Sutra su opet na programu časovi, skoče tog dana od 9 do 19. Imamo naravno malo drugačiji pristup gradu. I mi profesori, naravno učenici, odnosno prema radu, malo veći ozbiljnost prema svemu tome. I naši učenici to prihvate zaista. Stvari koje vide, kad se naši učenici vrate iz Francuske, oni su bogati, čini mi se malo i bolje. Vide naravno i ono negativno neku stranu, ali imaju to na vreme da prepoznaju, tako da prihvataju zaista samo ono što dobro.